Deda Mraz, pizzoderac u domu Slavko Simin, podelio je novogodišnje paketiće za oko 400 najmlađih žitelja tog dela Bečeja. Reč je o tradicionalnoj manifestaciji koju organizuje Udruženje građana Pizzoder, a koja za cilj ima da dečacima i devojčicama ulepšaju veseli praznike, rekao je predsjednik tog udruženja Nemanja Karapandžić. Cilj je da naše najmlađe u Pizzoderu obradujemo, uveselimo, da im ovaj predstojeći novogodišnje božićne praznike malo uveselimo. Nažalost, nisu svi u mogućnosti da dobio ovaj novogodišnji paketić, a to mi u udruženju građana već eto mislimo na naše, kažem, najslađe već eto šestu godinu i nadam se da ćemo taj trend nastaviti u budućnosti, tako da jednostavno drago mi je da imamo toliko puno dece. Mi ćemo danas podeliti preko 400 paketića i eto, ovdje smo u ovom prostoru koji je već poprimio neka svoja obeležja. Zbog velikih gužvi na minulim dodelama paketića, ove godine su organizatori napravili podelu u tri termina, kako bi prisutnima bilo ugodnije i prijatnije. Paketići su obezbeđeni, znači, delom preko konkursa, znači, koji smo dobili, znači, sredstva od lokalne samouprave i naravno i od sponzora koji su, eto, prepoznali u našu manifestaciju, pokoznak po i put i pomogli su da ih, eto, da nabavimo. Ja im se ovom prilikom svima zahvaljujem i nadam se da će u budućnosti nas podržavati, jer očigledno radimo dobar posao čim i dalje imamo njihovu podršku. Nakon dodele novogodišnjih paketića, Udruženje građana Pizzoder za mališane priprema interesantan program za Božić. Kao i prošle godine, bit će organizovano vijanje Božića ulicama Pizzodera. Također, u planu su i druge manifestacije, kako za najmlađe, tako i za starije žitelje ovog dela grada. Posle toga ćemo organizovati Svetosavski bal 27. ili vidjet ćemo kako bude odgovarao neki vikend, znači za Svetog Savu, onda ide naravno posle toga 8. mart, pa onda već obeležavanje Uskrsa i tako dalje, tako dalje. Ali u svakom slučaju malo pojačavamo aktivnosti, ove godine smo imali onaj turnir u fudbalu, vratno ćemo imati još neke sportske manifestacije u narednoj godini, tako da eto, trudimo se što više da našim sugrađanima malo, da kažem, upotpunimo svakodnevicu i da se svi malo više družimo i da uživamo.